sto stilo sunce ios, bananebus diabros. Ot sto stilo sunce ios, bananebus diabros. Dobro jutro, deco. Glasom i stihom. Pisac Stevan Rajičković. Ovo je jedna pesma o tome šta su nam u detinjstvu sve branili. Deco, kada se setim samo koliko su nam puta nešto zabranjivali i govorili dosta, onda kada je trebalo da šutnemo loptu po ko zna koji put, kad je trebalo da pređemo preko nekog mosta. Čini se da su u detinjstvu sve brani, kad taman pođemo negde, stariji viču stani. Trebalo bi zato u detinjstvu sve menjati iz početka. Morali bi sve unapred da znamo šta ćemo raditi idućeg jula, iduće srede ili petka. Ne može neko tek tako da raspolaže našim detinjstvom. Ne može nama da određuje šta ćemo da radimo poslednje, a šta prvo. Ne može nama neko da određuje kad ćemo se popeti na koje drvo. Jedino može kad je leto i baš velika vrućina, jedino onda tata može iznenada po džepu da se lupi, kad mi onako usput iz dosade kažemo kupi mi sladoled, molim te, kupi. Ovo je jedna pesma o tome, odgovor na pitanje kuda ode sunce kada padne mrak. Deco, nemojte misliti da u sumrak, kada za neku planinu zađe, sunce odlazi da spava. Sunce onda onako za sebe pravi razne kerefeke i samo se izmotava. Sunce, na primjer, obuče kratke pantalone, kupi u dragstoru bombone i počne da okreće od svojih prijatelja telefone. Kad se s njima razgovara, onda ga uhvati bolest stara, odlazi u jedan srebrni potok da se kupa, posle toga u jedan žuti doboš lupa, s jednim mišom posmatra kako se pravi mišija rupa i uopšte, sunce kad ne spava, pravi takve kerefeke da može da vas zaboli glava. Tek pred zoru javi se telefonom dan i javlja da stiže. Sunce onako umorno jer nikad ne spava i za brega se lenje diže. A ovo je pesma o susretu u mojoj ulici, susret između jedne bandere i jedne devojčice Nade. Jedna bandera srela devojčicu Nadu. Zdravo, kaže, hoćeš li ići sa mnom da se šetamo po gradu? Kako da ne, kaže bandera, i evo i kako se po gradu šetaju. Šta je bre ovo, čudi se bandera, ne mogu da se mirno šetam, svi mi smetaju. Ne mogu ni u radnju da uđem da nešto kupim, kad god se pomerim uvek neko glupim. Kakva si bre to, kaže je Nada, či se pomeriš praviš neku smetnju, ovo je posljednji put da sam te povela u šetnju. I tako sada na jednom uglu bandera stoji i plače, pored nje prolaze dečaci, devojčice i jedno mače. Hoće li ideš sa mnom u šetnju, pita je mače, a bandera na uglu plače sve jače i jače. Glasom i stihom. Pisac Stevan Rajičković. Režija Aleksandra Urošević.